Kada hoćeš Oskar u Srbiji, treba ti kola. A ja nemam kola, imam bus. Evi ga. Onda treba mi Bus Plus karta. Mali paša. Zašto Bus Plus? Pa da kontrole ima platu. A bus? A ne može čekati. Još su dobri. Ima 4 točka, ok, nisu napumpani, ali ok, to se vrti. Ali platu kontrolera, to je veoma bitno. Šta najviše volim u busu je da imam mesto da učim tekst. Jel silazite? Da, ima izgled, izvinite. Ajde. Izvini. Izvinite za guzicu, ali gužva. Izvinite za novčanik, ali gužva. Šta najviše volim u busu je da imam dobru temperaturu. Šta najviše volim u vezi busa je da dolaze na vreme. Jedan put bio sam sa prijateljem iz Francuske. Et donc tu vois, je suis allé vers... Karte. Molim vas. Šta? Karte, molim vas. Jel ti to mene zajebavaš? Ne, okej. Dobro. Samo da znate, aparat nije radio. Ja sam htio da platim za 2 osobe, ali samo jednu je funkcioniše. Ne znam kako funkcioniše. Možete... Pokazat ću ti ja kako funkcioniše. Hvala. Ajde napolje. Napolje? Napolje. Pa aparat je unutra? Ali mi idemo napolje. Ajde. Slušaj me sad, funkcioniše ovako. 2000 dinara odmah. Šta? Jel me zezati? Na kartici je imalo samo jedno otkucano, to sam proverila. Alo, zvaću policiju! Gotovo mi sme. Pratite nas, naša Oskarovska serija koja se zove Francuz koji će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, budite dobro, puno ljubavi u vašim kućama.